Zdravo svima, dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo limunčiće. U činiju stavimo 100 g masti. Umutimo mikserom dok ne postane penasta. Dodamo 100 g šećera. Jednu kesicu vanilinog šećera i još mutimo. Zatim dodamo 2 žumanca. Narendamo koricu jednog limuna. Dodamo 150 ml mlijeka. Polovinu brašna od ukupno 500 g koliko nam je potrebno. Jednu kašičicu praška za pecivo i mešamo varjačom. Dodajemo ostatak brašna i nastavimo da mesimo rukom. Ostavimo u frižider 20 minuta. Za to vreme pripremimo nadev. Umutimo 2 belanceta, 100 g šećera, jednu kesicu vanilinog šećera. Dodamo 200 g mlevenih oraha. Promešamo pa dodamo par kapi ekstrata ruma. Testo izručimo na radnu površinu, malo premesimo i tanko razvučemo. Uzmemo čašu ili kalup prečnika 8 cm. Vadimo krugove. Uzmemo jedan krug. Na sredinu stavimo kašičicu nadeva, preklopimo krajeve i pritisnemo. Formiramo limunčiće. Ređamo u pleh na papir za pečenje. Pečemo 20 minuta na 170 stepeni. Izvadimo iz rerne i ostavimo da se ohlade. U 100 ml vode dodamo žutu prehrambenu boju. U 40 ml vode dodamo zelenu boju. Uzmemo jedan limunčić i stavimo u žutu boju. Vrhove limuna natopimo zelenom bojom. Stavimo na poslužavnik na koji smo stavili salvetu. Pravimo po 3-4 limunčića. Zatim uvaljamo u kristal šećer i ređamo na tacnu za kolač. Od ove količine dobijemo 40 limunčića. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!